Gospodine Tošiću, dobro je što je rad danas bio u Pirotu iz više razloga. Prvo, videli smo jednu dobru ekipu, školovanu ekipu iz jednog kluba koji to čini svake godine i rad je po tome poznat. Dobro je i zbog toga što su vaši momci možda mogli u nekim trenucima da vide i osete šta treba menjati i kako treba igrati, a sve ukupno je dobro za fudbal što smo danas gledali jedan meč koji je skoro 60 minuta imao ravnopravnu igru da bi potom na kraju vaši pali, ali razlika u kvalitetu je očigledna, u ostalom oni su prvi. Tako je, imali smo danas prilike da igramo protiv jedne od najozbiljnijih ekipa u ovoj ligi. Uz BSK, po meni Rad je dve najkvalitetnije ekipe u ovoj ligi. Igraju dobar futbal, mi smo se borili koliko smo mogli, igrali smo, imali smo šanse. Prvo poluvreme je bilo egal, ali sad to je futbal, promašili smo 1-2 zicera i onda ti se to vrati posle. Ipak je došao taj individualni kvalitet igrača Rada posle 60. minuta, znači bolja ekipa. Ali to se radi kroz fudbalsku školu? Pa dobro, da, oni imaju, mislim, svi znamo za školu fudbalskog kluba Rad. Oni imaju taj rad kvalitetan u kontinuitetu, znači od petlića do mladinaca, do prvog tima i nije slučajno što oni uvek izbacuju, svake godine izbace nekog igrača. Tako da, nadam se da će doći bolje vreme i za nas. Mi ne možemo da kažemo da loše radi naša škola. Radi se, ide to na bolje, znači kako je po meni, znači kako je bilo, ide sve to, ide sad boljim tokom, ali treba vremena za sve. Dobro, ovo će biti nauk, nadam se, i za naše igrače malo i sve ukupno u odnosu na sve ono što se događa. Ne znam šta da kažem, krivo mi je što smo izgubili, ali realno je da su bolji protivnik od nas.